selimo, nema šta i partnere, tako da. Brate, bursovni i predizborni skup, to ne ide ni bilo koje strane. A mogu budem bilo šta, ako treba dođem ovdje, razumiješ, to znam. Za sve Hrvoje, ti kad probaš moj kikiriki, kad ga staviš u ustu, ti tačno znaš šta je kiki, a šta je riki. Kad se Ajde, ti si... Rockefeller. Rock mu prošao, a Feller ostao. Pa ti si bre budala, Hrvoje, ja da ti kažem, hoćeš da kupiš? Moja jaja su vezana za patku. Mene samo vrijeđaj i vrijeđaj, a ja sam taman htio da te vodim u jedan specijalan klub, čovječe. Specijalan disko klub koji je otvoren samo za vas šiptare. U Busio otvoren disko klub za nas šiptare. Sa visokim šiškama! Pa koli je taj kreten? Ti si Hrvoje, ajde. Teku. Ali nažalost oni nisu više... Kosađije malene, mi smo vojska prava, svakog dana učimo i voli nas glava. Držim pendrek i udaram po narodu, i mene će moja mati kursađijom zvati, i mene će moja mati kursađijom zvati. Dragi prijatelji, hvala vam u ime Srpske napredne stranke što ste došli. Zahvaljujemo se. Nadam se da ćete glasiti za Srpsku naprednu stranku, za najboljeg među nama, gospodina Aleksandra Vučića, da ćemo pobediti u Zemunu. I ovaj mi oficijalni program naše stranke završi.